ekipu. Sinu sam bija s jednom ženskom i pripala da nije za trudnima. Ona me ekipa objasnila da se to poljuca u obraz ne može. Ali ženska je bila stvarno gadna. Stavljala bi šminke koliko i Ciganović, dok bi pričala i na telefon. Bila je toliko ružna da šnicalo ko vrata ne bi nagovorio psa da se igra s njom. Toliko je ružna. Vodila se na plažu. Ekipa bi mi prišla i pitala, šta je to? Kojim si je mamcen ulovija? I čime je hraniš? Imala je toliko loš vid, da na 500 metara nije vidjela Antu Đapića. Ma šta to? Cvike su imale toliko dioptriju, da kad bi gledala zemljopisnu kartu, vidjela je ljude kako mašu. Ne bi se slaga s tom ženskom, nema šanse, ni horoskop nam nije išla na ruku. Ona je vodeni znak, ja sam zemlja, zajedno smo blato. Još je tražila da uzme njezino prezime, zamisli. Braco del Ponte. Uglavnom, kad bi ja samo bi, ono je... Daj, sti glup, daj, kuras ti tvoj skeć, aj, viš. Daj, samo kuras puno, daj, sam. Nisam imao fojma.